Poraz u Gornjem Milanovcu teško je pao svima u fudbalskom klubu Radnički. Ipak strateg belih Dejan Čelar ističe da ništa nije strašno ako se iz tog susreta izvuku pouke. Svaki poraz je bolan i neprijatan, međutim, gledajući širu sliku, nekad možete iz poraza mnogo više da naučite i da dobijete nego iz pobede. Mi nismo bili na nivou da se vratimo sa bodovima iz Milanovca i imali smo interni razgovor, nešto da se malo bolje upoznamo i da malo bolje presložimo i naše ciljeve i ambicije. I sutra je jako dobra prilika da pokažemo da smo nešto naučili iz prethodnog meča. Sinđelić je vezao dve pobjede, igra dobro, ali trener Radničkog Dejan Čelar veruje da će na terenu sve biti u rukama, tačnije glavama i nogama njegovih igrača. Samo ćemo se prilagodit ćemo se njihovom stilu u smislu da probamo da rešimo taj njihov niski blok kojem oni najčešće igraju. Ili ako budu izašli visoko kao i Radnički i Bačka, mi imamo i za te stvari rešenja. Uvek ponavljam, ključ je kod nas, mi imamo rešenje u ovoj ligi za svaku ekipu, bitan je taj pristup, stav, mentalitet s kojim se izlazi na utakmice, ako bude kao iz prethodna dva meča kod kuće, verujem da ćemo biti radosni posle utakmice. Kapiten Radničkog Filip Tolić veruje da će se navijači Radničkog sutra radovati novoj pobedi, jer imaju kvalitet za velika dela. Ne u Pirotu, trebalo bi po nekom našem kvalitetu da se pitamo i na strani, ali u Pirotu pogotovo. Mislim da ekipa Sinđelića je u nekom dobrom naletu, imaju dve vezane pobede. Mi izlazimo iz jednog poraza, vrlo neprijatnog za nas, i to nam predstavlja samo dodatni motiv da sutra izađemo maksimalno motivisani i spremni da tu utakmicu rešimo u našu korist i da opet krenemo u neki pobednički niz. Očekujemo tvoj gol u Pirotu. Pa jeste, sve golove koje sam dao, tri su na strani, sad protiv Metalca je isto regularan pogodak koji nažalost nije priznat. Nadam se ja da ću i u Pirotu ove sezone da postignem gol. Daj Bože, sutra najbitnije da dobijemo, a sad ko će da postigne gol manje. Svi fudbaleri spremni su za ovaj meč. Vraća se i Vlajković koji je propustio prošli susret. Počeo je da trenira i golman Šuljagić, ali on još nije u kombinaciji za prvi tim. Utakmica Radnički Pirot, Sinđelić Beograd igra se sutra na gradskom stadionu od 13:30.